결혼이야, 거대, 결혼이야, 거대. 어이! 이제 내 우스짝 꼬, 꼬맹이 빠요. 나 프레우스. 나네, 오래 비에 키워. 네, 뭐, 뭘 임대. 삼아스, 이마, 에트, 가사, 이라, 바가, 드루기, 소. 테베사, 파니에로, 도 마ximuma, 다테, 이스코리. 디오, 나 잡아라, 디오, 오구쳐. 너, 로디, 뭐, 로드노, 데로, 게, 라다, 크레마, 이마, 야, 라드노, 데로. 오나, 삼아, 보게, 다, 예수, 야. 자, 포스타와, 사고니, 또. Sad ti reče neko... Kekava, ne može Juče si prskao ove prve retke, jel? Kukava. Nemoj ti njoj više ovdje davati, neki da i nek naberi. Aj, ti nika mi sad ti ne da voliš. Dobro, ja imam problem s ovim spoilerom, tako da... Ja, ja. Šta ti je spoiler? Eno, šedi gore, nešto mi... Vidi ga, halo, radil se momak. Ništa. Eto, pa ti njega povedi na teren. Dijana, kako si ja vode? Šta ti misliš? Da mi je da napraviš neki paralelu sa njim od juče i prekiče. Ne mogu ja to tako raditi. Želi da ostane objektiv. Ali po brkama se vidi. Po brkama se vidi, ja sam zarasla, ništa više. Jarabi, izgubio dron. Ga ja se zapričao, on otišao do iznad ravne. Hvala. Hvala nemojte mi šta zamjeriti. Dijani, ako hoćete, a meni nemojte. Nećemo nikam. Vi ste svi fini. Sve što ljudi vole. Kako teba plaćim, pomožiš tako? Tu poslu. Hajde vi slobodno zagrite, idemo mi sve ostalo u nastavku, tako drugo priči. Jaha, mu je krezo, šta si mi uradio ovaj? Nisi još ne... Vidit ćete u nastavku. Ko proživi pričat će. Pravite neki priči. Sme se nešto dobavezalo. Čere, draga, vidiš te već cijel. Aha, ja vas stvor metim, kaže mu šta si stvora, neko ne vam neboga tješi. Jeste. Vrinja, ostati. Ovo je to, ovo je naš pristupna rampa za utovar, istovar. Sad je već ulicio. Da, zastao sam ureju. Neće šupir biti! Evo, Miško! Vozi Miško! Ajmo Miško! Zatvoreni oči! Ne dorazio na liru toga, Dijana! Ne zna šta govori! Čuvaj se! Tako da, nemojte nas ometati. Evo vruća nasladica. Sad će da bude drmavo. E, idemo na Rikvert sada. Ej! Nek uzješ je motokultivator. Hoće i sad iskočiti. Ja neću. Samo za grana. Ja vam trpi malo meni. Sve ovako i onda je hitalo one bočne grane. Da. I mi smo
ovaj gaz dat, djeno. Ode u Jagode, majko moja. Ne mogu čekat, Šadi. Vidi, grlom u Jagode, grlom u Jagode. Ovo je moglo biti oslovno. Zezaj, zezaj. Eto te oti reza, vidi da se ništa ništa. Ja misliš, jesu se imalo krenula. Kao da jesu. Jesu. Jesu, malo. Jesu, čini mi se. Ovo je bilo prije 2,5 mjeseca, sve žuto. Kao da se nisu predale. Bore se, bore. Pa dobro, gotovo je njihovo došio. Ne nerviši, da idemo šta uraditi. Moraš nas malo uposliti. Pa ti će se... Samo da uđemo u redak. Samo da uđe u redak. Tebe sam planirao do maksimuma da te iskoristim. Dijana, zaboravila Dini obuća. No rodiš, bo rodno djelo, gdje je radno? Ako nema, imam ja radno djelo. Aj, dragi derviš, kako tako? Ona je izašla. Ja sam ona ona samo pogleda gdje su ja. Zapostala je sagovornika to. Evo, ja sam tu samo da provjerim kvalitet. Šta ti reče, Derviš? Evo si u gajbu, poni. Šta ti reče, reko? Kekava, ne može čuti. Juče si prskao ove prve retke, jel? Kukavno. Vidiš, Dijana, tvojeg radnog kolege, na tvoj račun. Gotovo, ona je pojela. Da bila, da bila. Sve si čekao, sve si čekao dok nije progutala. Jesam. Na tvoj račun. Neprijatelj. Malo, malo. A to ti je onaj šala. Malo. I ovako. E, sad ćemo. Jedi, Dijana, samo ti. Sad ćemo. Ne možeš pojesti. Organska, samo... Juče smo litru bili natra nas kiša, mi očitimo i ono mu se razredu se rilo do duša 0,6 i mi opet dođemo, nabrimo 20 gadi za vas. Zmiro se. Maša. Skino ću 11 odvukli u gladnje. Prošle godine sam imao veću obavezu. Malo je ružna, izrakali, jedva je stala usta. Najiskrenije je bilo. Krupne bile. Nisam dugo slađe pojel. Jesu preslađe. A čak nije zrela skroz. Isto, sinoć sam gledao vašu emisiju, kod nekog ste bili... Pisa, da, u živinicama, da. Ima da možda jedno, dva, tri, oni sin to mu da. Da, da, da. Duguljaste. Da, velike su, krupne su. Nije mu sorta kao ova. Pa da, nije, primijeti, nije. Ima nije. I više. Naravno. Ova je sorta polka, se zove. Mm-hmm. Evo, ove su puno su slađe. Organska, manje organska. Slatke su, baš su slatke. Organska. Slatka, ukusna. Jeste, od 2010 imate ovu sortu uvijek polka ili jeste prije mijenjali? Prije 3 godine. Mm-hmm. Prvi puta, prije 3 godine sam zasijao ovo sve. Mm-hmm. Dota sam, ovao sam sve od one ogradije. Ovamo sve, donije, jabukije, 3 duluma, ja sam imao ove lameta. Mm-hmm. Deriš, onaj mi čovjek malo liči na vas, rekao da nije brat. E, to mi je borazir. Vidi se. Blisko. Nismo ni pozdravili. Nismo pozdravili, jesmo neko tu... E, to vidi mi... šta sam htio pitati. Reci. Mnoge ovako priče smo radili. Dijana, moram priznat, malo više sa ovima što rade jagode. Pa obično komentarima napišu i kaže, laže, prsće, mora prskat, mora je što zaštititi. Ne moram ja. Organska. Ne moram ako ja. Se organska prsće ovim hemikalijama u nam, i mene su prevarali. Kaže fino, hladnjača, natural food, ovdje prošli ste. Da. Organska bez prskanja, samo sajsko ljubrivo i voda. Čak. Ja to poštim. Da. Ali ima i opet kao organska, ali što ti kažeš, naj kare, daj ti meni učin. Ne, ima neko. Treba čuvat obraz i odgovarat za ovu. Da. Ja prskat svakakvim hemikalijama i predat, nečiji bi bio život u pitanju. Ja to neću i ne smijem da radim. Kod vas, Sidika, evo da vas pitam. Jagode su kao one prije, neka što smo mi kao djeca znali uletit, pa uhvati se i za onu žutu, i za onu, ali ona komed. Svaka je slatka čini. Ona je komed. Pa jest, ja inače brzo berem. Da? Evo. Kaže, otkri na zelenu, ma nek sam. Ali je slatka. Neće ba otkri. Slatka je. Evo, prošli sam oboje. Da. Evo, Dijana. Kako Šadi vazda. Evo, probajte. Vidiš, Šadi, ovako moraš daviti. Probajte. To nije slatko, to je šećer. A ovo je slatko. Vidjet ćete sad sol. I ja više volim ovako nego ti. A boga. Ja. Poštovam da. To volim. To volim ja. Ona mi ne može cickati i predamo su gajbe. Znači ovo je za vas. Ovo je vama. Ovo je cickanje vama koji nejako. Ma jak. U ovom trenutku jagode. Ovo je tebi zato što si me zezao. Nemoj ti njoj više ovdje dolati. Neki da i nek naberi. Aj, suvika mi sad ti ne da mališ.
kaže, nema, nema jest. Sidika je pravi poslodavac. Znači, svog radnika cijeni i voli i nahranče ga. I iskorist! Ali... nije da nema, ne bi bilo. Ne bi bilo. Halal. A pametno, pametno, ništa halal, tako jeste. Ali se bukla dimije. Ne dolati ovo svoju suknju. Šta sad? Nima veze, imam ja odjeće, ako se isprljam, rezervni u autu, ništa mi ne brinite. Idemo mi da radimo. Eto što je. I obuću imam malo rezervnu i odjeću. Ne, moraš nije. Kontakt je ostalo utakljeno. Eto što je već pametna idemo priprema, onda. Ja nisam ponio drugu odjeću. A eto. Ja ću derviš, od tebe po sutak se isprljam. Derviš, bolje da ovaj red, hoć. Kada sam bio prvi puta, rekao sam ja ću snimat, a Dijana će rad. Međutim, evo. Ne mogu. Dug jezik, kaš kratka pamet i dođe gajba do mene, Ibro snima. Ajmo, malac u redak. Ibro snima, a ja odo rad. Pratit ću te, kolega, u stopu. Sve što ubereš, ja ću da pojedem. Nika, se ide uzbrdo ili nizbrdo kad se bere? Uzbrdo, žadi, vranji! Ti bi na nos da padneš. Nije, nego ja pitam da znaju ostalo. Ja moram. Ma šadi. A, kad kaži. Još rekao, ono je svako zapuštana. Pogledaj malo, snimit ćeš mi ovo što je zapuštana. Ima ovdje još... Vidi plodova, vidi ovo. Ovdje između. Vidi između, Ibro. Ja sad... Vidiš, i sad ovo ja ne prije moram da operem i pojedim. Da se ne bi bacilo. To će mi, namiri se tu, šteta bi bilo. A da, pogledaj, evo, vidi. Da, ovo je u sredini imaju. Da, to je odavde, između ovih redova. Da, ovo sve između ja redova. I sad kad ja to pokosio ili, puno ili, je ih je. Ili trimerom uradio, ja bi to upropastio. Ja derviš! A, molim. Pa beri, mali Dijane! Zavlačite sa pričom. Ne objašnjavam ja ono što ti rekao, sve što je zapušteno. Hajde da idem iza vas, od... šadi za tebe, iza Sidike. Znači, Sidika me kreš... Šta kažu, kreš kurs održava... Oglasila da probam, jel? Branje Jagode ide sa patlikom. Da. Znači, sa patlikom, obavezno. Pa inače, evo, vidiš ovdje, eto. Mi ćeš odi razgitak. Neće, on za mu ubere ono... Kupad vidi ono ode. Kako se ide? Oni otadoši. Pa ja već pola kilo je nabrao. Sreća što su krupne. Ja sam kilu pojela, šta je? E, moj deriš. Evo, vidiš ovdje. Ja moram u svoj odbran reći, meni je Sidika da uput kaže beri, on je najkrupniji. Ozbiljno. Jeste, yes. Ber, ber. Zato su ostale to... Evo ima između redu, ovo vidite. Evo ja ću ove sitnije. Nemo da buna Dijana. Obrat ćemo mi joj. Pusti je nek naraste. Ne može, zrela je. Ona što je narasla, narasla. Evo samo da se znao, i najsitnije u vodi su njene. Jesu. Moja. Sad ćeš da bi još sitnije. Eto, pa se ti njoj zamjer. Ne, vidite. Ma sad i Dijana jede, jel jede, jel? Ne, nisam stavila već dvije minute usta Jagodu. Meni je Derviš šapno, kaže što nabereš u gajbu dok izađeš iz reka tvoje. A uzimao zelene, neće svaljati. Zato ja uzmam evo, zelene i uzmam malo, rekao da budem skroman. Meni tako ništa nije niko rekao, pa ja jedim. Da ne pred kamerom ispu, ne daj Bože. Ne bi ti sad ništa zaradio. Ne bi? Ne bi, jer brzo. Dobro, ja imam problem s ovim spoilerom, tako da... Ja. Sad je spoiler. Znaš, onu novu pjesmu kaže... Imam stomak u bojler, stojim i ko traktor u spoiler. Tako da... Ej, šadi. To je tvoj zaštitni znak. Definitivno. Šta je Mercedes bez znaka? Tako je. Šta je Šadi bez stomak? No, tu Šadi i ono, od Mile Kitića ona pjesma. Bilo dole, bilo gore. Da mi sad više na bunu mišle. A ima sad ona žena baš ogromna. A to ti u mene ta žena sve zna. Sve. Kaže ona, čuj pjesme, rekao nije, Boga mi moja. Ja la čuvam linije. Nisam se jel pronašla. Ja, ima one. Gasi, ako nemoj ti gasi. Šadi se umorio, ne. Sa usto. Ne. Šadi, ja vas dan ovdje, brat. Probujem ovdje ovako, malo radi visine, to je.
Pa se štedi, ne bi, da ne čučne i ne dižem se. Nego, nego nešto između, da zauzmeš neku poziciju. Da, da. Još je dobro, još je rano, nismo se još umorili. A bona si dika, da li bi se tebi splatilo ovakve radnike u najmdak cijeli dan? Pa bi. Misliš? Važno ti je društvo, a nije važno ću ti obrati. Obrat ćemo istra. Ej, ekstra. Pa da, a za istu dnevnicu, jel da? Jedna vam plati. Tu imate neku dnevnicu, ja nisam u toku, meni niko ništa ne plaća. Ne, Šadi, pitam da li mi smo dovoljno vrijedni. Ne, na tebe neću na plat. Što je Dijana pojela Šadi i nabrala Elem, ne i se, gonće se iz redka oboje. Ništa. Ništa. Oštećen sam. Odo ja malo do derviša da preskočim. Derviš, hvala samo ti ozbiljno radiš. Da vas pitam, je li bolje biti bogat ili sretan? Sreću bih ja uvijek birala, ako sam sretna, doći će i ono ostalo što jeste, mi treba. Ostalo je. Sve će biti. Ko i... vas više rodilo? A, sve ću isto. Dobro je to sve. I šta ste htjeli još da kažete? Svašta ponešto. Svašta ponešto. Kako je bilo djetinjstvo vaše? Teško. Teško? Teško. Nije život mazio, ha? Nas je bilo 7. Da. 6 braća, 7 sestra. Koji je najstariji od vas? Koji ste vi po redu? U 7. A vi po redu koji ste? 6 po redu. 6. Aha, samo jedan brat stariji od vas. Jeste. Ne, imam brata Usena, Asima, Fehima. Vi rekli ste 6 po redu? 6 braća. Aha, ja sam najzadnji, imam 7 sestru. Imam brata Šehida, Nezir Hrabuz. Rekao se 95. Jel, 95. Je poginuo je 10. 10. 10. 95. A kad kažete teško djetinjstvo, čime su se bavili vaši? Pa, da li poljoprivredom je se bavio... Zemljoradnja, jel da teško ili poslovi? Zemljoradnja, teška. Išlo samo da imaš za sebe, da se pojede, da se ne ostane baš skroz. Djetinjstvo je bilo siromašno, gladan. Ali eto opet, kako smo koji počeli rast, završavali školu, zapošljavali se u Zadezaru i... Radili smo u Željezari, međutim da. Taj rat došao i... Sve se preokrenulo. Sve se preokrenulo. Ali ti Boga možda... Težak rat, težak. Ne smijem, neće, ne zgodno mi radi kamere. Naravno, sve naravno. Onak, znači, to, ma svugdje to u par grama, što bi se reklo slično. Nije bajno, sjajno ni u ostatku naše ali države, opet, bilo u to je, doba, pogotovo. Opet kažem, zadovoljan sam, samo što mi je Allah podario zdravlje meni, mojoj Hanumi, Cidiki i sinoma. Je li to... dan i danas zdravlje dobro služi? Alhamdulillah. Mašala. Mašala, mašala. A koji su godine, Derviš, u pitanju? Koliko vi imate? Hoćete mi šapnut? Nema kri, 59. godina. Mašala. Ja, ako Bog da uskoro je penzija, pa da se... Pa nadam se. Ko mladić izađete nadam iz penzije, ha? Nadam se. Da, samo sa zdravljem. Da. Da znam da sam u penziji, a ne do Bog da imam penziju, a ne, to ne daj Bože. Da, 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 ono što bi se rekla, da si svjestan svega. Svega, da, da, svjestan. Da. Da, mi je vojsku, da su mi vojsku platili, držala ono što sam bio u ratu. Išao bi prošle godine. Aha, ali nisu 40. To. Nisu to radili. Nisu to, sad još trebam 3 godine da radim, ali opet kakav. Znači ipak ćete sa 62-3 otići. Pa nije bitno koliko je. Bitno je meni, cilj je meni da 40 godina radnog staža. Da, da imate, da se to ispuni. Tako je, tako je. Eno šedi gore, nešto mi, vidi ga, halo, radio se momak. Ništa. Eto, pa ti njega povedi na teren. Ne, ne, sad je meni Sidika nešto šapnula, ovaj reka. I... Jest, vidi, ništa nije ljudi obrano. Što nisi obru jagode, Šadi? Gledaš pogrešan redak. Šta je pogrešan redak? Vidi ovdje fali. A to sam degustirao. Kažem na tebi, Sidika, nismo mi zanjivi. Džaba, ja bih vas naučila svem. Bi. Ja bi se potpisao za ovo branje jagoda, samo da je malo ravniji teren. Ovo da se leća. Šadi, ti bi sve uslove, ne može se to tako zahtijevati. Jare i pare nikad. Ne može jare i pare. Jel malo, kakvi? Bil. Jel. Šta? Jel. Na kakve? Mi smo siti. Jeste vi, momci, siti? Ja, no, nisam džaba iznijela. Uzme te i nosta onda. Ups.
A zato sam ja rekao Šadi malo ovako i malo ovako. Eto, sad me je malo Hanuma Sidikana opomenula. Nema velika Hanuma, reći žena. Hanuma je nešto drugo. Možeš li joj ti zabrati? Dijana, kako si ja vode? Šta ti misliš? Da mi je da napraviš neku paralelu sa onim od juče i prekriče. Ne mogu ja to tako raditi. Želi da ostane objektiv. Ali po brkama se vidi. Po brkama se vidi da su zarasli, ništa više. Ovo su ti radničke ruke, kolega Ibro. Ne zezaj me, ovo su radne ruke, znači vidi. Ibro, ja nema šta. Mala je, kaže, onaj, u onim šarićima, kažu, žena je kopala krompire, pa dok pliješ, to se prljave ruke. Yes, yes. Kaže, reče joj žena, pa kako ćeš opra sam? Bo ona sam skuva vrilicu, sve će spas. Meni se ne jede! Pa ti možda ni ne znaš šta je vrilica? Ne znam šta je vrilica. Pa u Maglaju se zove Oseluša. A ne znam ja u vos. Mi ubijemo vode. Čekaj. Ubijemo vodu, ja? Mila voda. Pa ja. Vajnik malo. Ona brašna i svoj zakuhaš. Recimo kaškom. Ja zakuham kaškom. Dobro, ali čim je spalo, onda je rukama ona. Onda vamo tepsiju i onda rukama. Pa to je to. Vrilica se upila. To se to. Oprala žena ruke i šta? Nisam gladna. Treba ti samo ti. Vidi, pogledaj to. Nemojte snimati. Pogledajte ovo. Povrijeđena sam. Desi Dika, zagrli me. Deder, malo, zagrli me. Nemojte, oni čaba. Čaba govoriš. Ozbiljne su teme. Šta? Šta? Čaš, derviš! Derviš! Avo ništa sakra! Kaže, Dijana, hoj da te zagrli namjeno, upreko s njima! Ne, ne, neko da me malo zagrli! Nešto se bome dogovaraju, džaba nam je. Ne, ja pitam malo, kako kad se curovali, jeste dugo curovali? Nisam, ja sam se udala od 22 godine. Eto, udala se tu, nije imao kuću. Bila sam u jetrvi 5 godina, ali smo se slagali kao da mi je ona svekrva bila. Imala sam svekrvu, ali nismo mi bila odmah zajedno. Jetrva ko svekrva, znači, Boga, ali dobra bila. Dobra, ona je baš od ove njene ovdje. Aha, aha, ništa, da. I u njoj sam bila 5 godina. E, tipu, onda iziđem u njegovu gamđe, stara kuća, 12 godina tu da rat nas ufatio, učinilo svoje. Kad se rat smirio, onda je muž upit počeo rat, željezari. A odmah smo kuću zakopali, što sam se ja udala 88. I činio rat i ostani, onda čekao i tako da smo, prišli smo u svoju kuću, možda ima jedno 12 godina, ja mislim, nema više. A eto, svašta je bilo tu, iz bijedi u bijedu. Ajde, nije u mene otac radio, u kom radili smo. Imali krave, imali tako. Kad sam udala, ovo je neobično. Nije, da, toga nije bilo. Znaš kako si, kad si u tuđoj, kad si izašao u gor, nimaš ništa, ni vodu, da. Nimaš ni banu. I onda nisam ni djecu odmah rodila. 7 godina nisam rodila. Mm-hmm. I onda rodim 94. Bilo mi žensko i bila bolesna, umre od 2,5 mjeseca. A, žao mi je. E onda godinu dana nisam, onda rodim Harsa, on je u Zagrebu. Da. Ima Nezir ovdje mi je u kući, a nadio je Nezir ime od brata. Godinu u rat. A od kad vam je taj sin u Zagrebu? Pa imao već godina. Bio, on je ošao u nedlju nazad. Rekao, ne ide Hars mu ima. Rekao, ne ide Hars, doće Dijana i Šadi. Kaže, bježi im ja. Odah jako će doći. Ja. Ne, ja će ne. Da ide na kameru. Nije poput vas, Derviš. Nije. Oni su inače oba zatvoreni. A, pa na koga sad tako obojica neće? Ne znam, evo, nije. I supruga je poprilično ja slobodna i zeza se. Oni su ozbiljni, ti, znači, Dijana, ti dok dobijaš informacije od Sidike o životu, ne, ja učim ovdje nešto. A, jel? Znači, koliki su problemi za jednog uzgajivača jagoda? Kad bere, mora brati s patljikom, da se očuva svježina. Kada treba da preda, mora je skinuti. Sve to. Međutim, sve. Ne može je predati ni ovako, mora i ovo iskružiti. Yes. Ozbiljno. Ono, ja. Toliko posla ima oko jedne jagode. To je mnogo posla. Jer bo pravi ovaj dio što je Šadi sad objašnjavao, pravi probleme u hladnjači, tako su mi javili. Ovaj kao tu dio. Ja, pa to je mnogo moraš posla. Zahtjevna. Taj kao čep se mora izvaditi. Čep. Zahtjevna je. Ali znači još jedna
Evo, praktična informacija. Da, nisam znala, samo da smeta ova petiljka gore, ja, što visi. Ukoliko krenemo, imaju kakav biznis uzgajanja jagoda, da znamo. Moj, Šadi, daj Bože, da ima ikakve fajdi od nas, osim da pričamo, palamudimo svašta ovdje. I da pojedemo. I da pojedemo i popijemo to sve. Aj, kafu si spomenula. Ima kafa tamo. Hajmo, molim te. Aj, ne mogu više sa ustala. Može, hajde više. Ajmo mi postaviti. Kiša, vidi odgovor. Ma kakva kiša? Kafa išće da se ovdje popije. Oj. Mislim da je uščaklo kolegicu, pa evo, da preuzim. Da ne je ovdje 2 kile. Nemoj, molim te, samo ima, eto, gdje se zika bagac. Kafa, drugi sok. Ima, stavim se. A, ima. Ne mogu da hvatim nekad ni ono. Nekad to nek stojite. Ajde, ajde. Eto, evo ja ću ovo čuvat. Ne, to neću. Da pomogne malo. Ne mogu, ono. Nisam ja stara. O, niste vi stari, nego da pomognem, red je. A, boga mi, ja govorim njima, momci, dragi, ja sam za kafu, ali imamo kad stat. Ej. Molim. Pojest i popiti je najpriče. Jes, jel de? Ajde, budu meti. Kao ja sve, narod ništa traku, ne shvata. Ako nema goriva, tako neke je ispravan, neće. Neće. Neće bi biti upad. Moraš na tanka, tako isto mi moramo pojest popiti. Gdje kome odgovara, sjest. Evo, ću se gore bacit, izut. Evo, ne moraš izuvat, ovo će sada poslije moja žena u mašinu. Ma što bi džaba? Za pranje. Ha, ja lijepog pogleda. Prva sjela. Op. Ona dole zadnja. Šadi. Aha, Šadi diže dron. Da, kažete. Zadnja planina. Da. Zadnja, vidite dole Tuzla. E, lijepa naša Tuzla. Tuzla, samo ona zadnja. Mi su dojesli. A, prva, pa nije, iz Srebrnika. Prvi je planini Zavdović. Gdje će Šadi? Ima Zavdović. Aha. Tu mjesto. Joj, prosuće se, ja mislim ovo. Prosuće se 100%. Oni malo dok Šadi dođe. Šadi želi da ovaj digne. E, neka malo da snimi taj objed sad. Može. Ajde, objed. Evo, šećer. Ajde malo onda stani. Nije ja to pčela, ja to pčela. Ne pričaj, Šadi. Laksus. Ne, što im zamet, ja sam malo... Znam. Ja sam se malo fokusirao na komande. Ja sam se malo zeznula, kolega se fokusirao na dron, a ja ti kažem ja to pčela. Bravo, Dijana, pametnice. Evo nas u društvu sa Derviša. I suprugom, sidikom. Da. Ona kaže, nemojte me zvati Hanumom, zovite me. Ženo, od mene inače viće žena. A što ne Hanuma? Ba to mi nešto. Hanuma. Hanuma. Ajde djedu. Ajde djedu mogu onda. Evo, ja ne znam, ja bih samo da iskoristim priliku da vam se zahvalim zato što ste nas fino ugostili, što ste bili previše ljubazni, čak što ste se pristali ovako da se s nama šalite i zezate pa da ovaj put snimimo i donesemo drugačiju priču. Hvala vam puno na tome i na pozivu. I pustite ju malo, nek me češće gleda. Tako je. A utakmica manje više. Ima li repriza utakmice? Pa ne bude. Slabo, i ne slabo ima. Jo, ali iskreno, ako ćemo sidika, bolje da vi u reprizi gledate mene, on će propustiti rezultat. Ne znam, ja to je do njega. Da mi kaže, Dijanu, što? A ima žena, reko, Manchester ili Bayern ili Barcelona. Ništa. Želim, reko, volim Barcelonu grad. Hoću, kaže ja, evo tata brada Dijana. Sve je tata brada, Dijana i ona Šadi. Uzije daljinski prebaci na tata brada. Ivi, a šta ćeš, Vanja mi gleda tu. I odmah iziđem negdje. O, izađeš, Šadi. Poražen sam. A volim i ja gledat, ali tada sam malo bio poražen. Ali kad je po njenom, ja neću gledat. Ne, volim i ja sa njom gledat, ali utakmica u tom je trenutku bio. Da. Dođe do sukoba interesa, onda mu je muka. Baš, a interesantna je tada bila i televizija vaša i utakmica. Ali eto, uvijek je bitnije šta će supruga poželjeti. Ona da naržim onaj masnog sira, otkravi je.
bila rekla ženi da mi je od ovce, kaže ovo nemam ti pokim, ona u planini daleko. Ja sam nije mogla. Sita, šadi. Da, hajde možete malo. Da mi popijemo kafu. Hajde popijemo kafu i da odjavimo. Pitaj Siri, ima evo kolač. Poslije odjavijeti. Ja eto, joj, moram se žrtvovat, haman opet. Definitivno. I u rijetku sam, joj. Jes mi teško palo. Ti se zdrobila u rijetku. Pa znam. Misli, teško. Ona kako je bila sve više pri kraju rijetka, a kako je ono ide uzbrdo, sve joj je bilo teže. Jes, je sve bilo teže. Jer je stomak sve bio puniji, tako da. A Šadi sam iziđe, kaže, ja sam dika izišao, rekao, neks. Ostale jagode. Ostale jagode iza Šadija, mašate, manje te, on je unutra, neće da progrne kako ovako rukom, stari, ništa. Tako voli stari reč, kaže, sfušerio. Šadi. Jes, sfušerio si pravu. Sfušerio ono momački. Momački. Momački sfušer. Gdje ti je dron, Balan, da odjavim? Nemam pojma. Pa gdje je dron? Nisu ga ja to golubovo, da ga nije. Ma ja dole negdje. Da ga nađe, evo tu je. Jarabi, izgubio dron. Enga našla. Uja se zapričao, on je otišao dole iznad Ravne. E, možda je otišao da nam otkrije drugu priču, ono dole evo neka gospođa nešto evo radi. Evo dron, hajde evo dole da odjavimo. Moj Šadi, moramo malo da odmorimo. Nećemo ga primiti sad radi buke. Aha. Pa, diktafon je dobar, možeš malo. Može. Može, može. Gdje ti meni na mene? Znao sam ja, ne može ugoditi niko. Šalim se. Hajde, bez zezanci, ja sam se zahvala, kaži šta imaš. Nemamo šta puno, osim lijepi moj narode, hvala vam što ste nas ovako ugostili, dočekali. Mene, po drugi puta, Dijano, evo, prvi puta. Po prvi puta i prezadovoljna sam, hvala vam mnogo. Ništa. Bolje vas našli. Hvala i vama, evo, ja sam rekao kad smo ovdje dolazili na njivu, Ibro, ja mislim to jedini čuo, pa će to biti u priči. Jagode su uzrele, došli smo, a u maline nisu još. Oko boda, dođi. Tako da ćemo murat malo i maline ovako, pa i ovako. Pred nama je život. Pa za jednu mjesec i po i one će tamo. Taman. Taman. Jo, ima i da ugrije tu, avgustu čini. Ali crna. Crna, ne. Ali kupina. Kupina. Odlične. I u nje nema nikakve. Ali, da, nažem, organska, organska, ali ne može sve da sazre. Do sad, sad ću još malu penziju, da, za koju godinu, pa onako iz do sad je da mi je doći ovdje sa ženom, djecom, da malo ubijem do sad ovo što mi je ostatak ostalo života i zdravlja. Ostalo još puno života, tek ste ga raspolovili i to možda raspolovili. 105 pa opet je. Tako je, Golan Derviše, tako je. Eto Šadi, i priča smo se, bome si fino zabušavao, moram da priznam. Pa vidi, ja sam sa njima već, kaže, dobru priču snimao i pričali smo. Dosta, ja sam sad želio da prepustim tebe kao glavnog gosta. Yeah, ja sam se već udomaćio. Pa. I dvije to malo prokomentarišu. Jel da? One su već napravili udruženje žena, tako da... Gotovo je to, mi ko odlan i nema. Drugi puta kad ja najdem na ekskurziju, zovem Dijan. Bilođe da idemo, znači mora Dijana do Golubine, dođeš tu, čekaj me, idemo. U autobusu sa njima. Tako je, pa više priče da je za autobusa, vjerovatno. Pošto je to udruženje žena, onda neće moći ni Ibro sa vama, pa... Ko će snimat, sve ću ja, može Ibro, može neki... Može Ibro, hoće žene Ibro, šta fali Ibri? Pusti Ibro, nek ide o tomu žena. Ja ću da bude, ako nije ožene. Nije, nek dođe i cura. Znaš što mi kaže žena? Da. Kad ste bili, ne znam koje godine, na Vlašiću. Da, prošle godine. Kad ste bili na onoj lilajki. Ja, na ljulju, ono kad ste... Da. Kad ti vrisnula, kaže ona, oj, upaće moja Dijana. Ode, kaže, Dijana, vidi kaže, kode. Ma neće, zna se Dijana čuvat, ne znam ja. Oj, umalo ja ne odle, prošla s one ljuljačke. Periđe za ljulja, o bome do vraga. Ode, kaže, moja Dijana, upaće, povrijedit će se. Neće, rekao, zna se Dijana čuvat. Zna. Ništa, hvala vam narode još jedan put da možemo uživati u kafi, da mi kolega Ibro sjedne, stvarno se momak umo. On je stvarno pravo radio. Nije zabrušao ko nas dvoje. Najviše. Ali lovio me kad sam neku tajnu se Šadijom. Pa da reći, ne volio ti to odšao ali... sa Šadijem. A nećete nam ono odašao, ste šaputali ko dva dobra druga. Kasnije, na kraju. Kad smo šaputali, ne znam se već čao. Kasnije. Ja, ovog muljatora našeg. Šadi, da odjavimo. Ono, kad si mi rekao, namignim prva emisija, namignim na ja jedno oko. Eto ga, šta da kaže. To je to. Nije se teško kaže sa istima uklopiti. Tako da, hvala. Hvala.
vama. Nemojte mi šta zamjeriti. Opet došte. Dijani, ako hoćete, a meni nemojte. Nećemo nikam. Vi ste svi fini. I hvala vam puno, Boga mi. I ne priča puno. Nije pričao, jel da? Nema kad. E, sad bez stvarno bez... Dobrog imate radnika. Nije stao, jesi primijetio? Snimamo preko sat vremena, momak nije sjeo. Da, da. Jel dobio s kim će se svađat? Ne ima ako nije, da ga imamo mi ovdje. Ne, ne, i našli on se, uskoro će se on moći svađati. Eto, ako bude. Ako nema, evo, imamo kao, mi ovdje svađalica. Ide manjka toga, ni u srebreniku. Vidite mi ovu jednu. E sad, o, možda bi bila za njega sreća ili nesreća, nek se ima s kim svađati. Eto, moj Ibro, tebe bi da žene ovdje, a ti kako hoćeš. Uglavnom, Željezno polje je... Sve su karte otvorene. Sve. Ne balano, ženit ćemo čovjeka, nije se ni oženio, dosta te. Pusti momka na miru. Dragi naši, hvala vam na pažnji, nemojte nam ni vi šta zamjeriti. Danas smo se šalili više nego inače. Samo zato što su nam to naši ljubazni domaćini dopustili i zato što su oni takvi, znači preljubazni, prefini, šad je to već ranije znao. Ja sam na prvo odmah osjetila i htjeli smo vam donijeti nešto drugačiju priču u kojoj ćete naravno maksimalno moći da uživate. I evo još jedna, jeli, od naših zajedničkih avantura, bit će toga ako Bog da još u budućnosti, ovo je u Šadjevom terminu, ja sam mogu da kažem kolega sretno s montiranjem. I buduća Ibrinica nek mi ne zamjeri. Eto ga. Svako dobro, narode. Svako dobro. A drona, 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 daj dron. Hoćeš da mašeš? Hoću da mašem. Moramo se malo pomjeriti. Da Ivre obježi. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.